Karl Šmerc, to je pojam koji opstaje od renesanse do danas, u 19. veku je potpuno savladan. Znači, neće doći dan kada ćemo svi biti obučeni u belo, neće doći dan kada ćemo palmama mahati jedni drugima i postojeće samo ti trenuci sna, rasparčani, koje treba umeti završiti i otići na vreme na svoju stranu.